Igrlice. Šta? Ne, oni... Sve mi je oteklo, čuti. Ne. Da. Pablo je danas podelio budžeta. Šta se dešava? Ljudi koji nisu baš komentarisali tokom učešća u realitiju, evo, prethodnih koliko već, 5 meseci, dođu i na podeli budžeta, kažu ljudima u lice šta ima. Meni se lično svidjela i vidim i gledalcima današnja podela budžeta, ali mene zanima da li je ovo stvarno bilo Pablo mišljenje i prethodnih meseci. Bojena. Odmah. Dobro reče, Bojena. Da li je ovo stvarno Pablo mišljenje ili... Ne, nije bilo njegovo mišljenje, ali moram ti... Čije mišljenje je bilo onda, ako nije njegovo? Pa bilo ovako... Lepog miće. Čuti, ja pričam. Odmah ti kažem, primijetila sam te kasnije, malo kad sam bolje malo razmislila, da je negde i on izabrao neku stranu, kao što da kažu, sam birao neke strane. Izabrao je stranu onih tamo Gnjida i Vaški. Đedovića i ovi. Ne, nego Anite, Anđela i tako te ekipe. Ne. Tako te ekipe je izabrao, izdao je tu neke ljude s kojima je bio mnogo bliži, kao što je Dario i tako neka ekipa. Mnogo nas promaše ima, iskreno ti kažem. Pa, Boga bi, rekao je... Mnogo promaše, da, ali, znaš kako... Jedino ako misliš da on to ne misli. Ne, naravno ne misli. Kakav je on konflikt imao sa Jelenom, sa Ivanom i to, osim možda neke male situacije koja je bezazlena. Da bi baš tako, onako, znaš, onako podijelio. I interesantno je kojim redom je dijelio budžet. Kojim? A to verovatno su gledalci propratili. Da. Razumeš? Kome je prvima davao budžet, a kome zadnjima. Anđela, gdje je Anđela? Što vi pušite po vezama? Dobreće. Šta ti kažeš za podelu Pablova budžeta danas? Pa, meni je ovo izgledalo jako jadno, zato što se on priklonio Slađi, Anđelu, Aniti. Kad smo već kod njih, gdje je Anita? A, izvini. Tako da se priklonio toj strani. Mislim, nema tu strane, jednostavno on je dupe u vlakaš. Znači, podelili ste ipak na strane? Pa ne na strani, nisam se lepo možda izrazila, ali... Munjo! Troje na garnituri. I tekako mislim da je on... Ajde to što je imao sa Šanom, nego mislim da i Šan i on su imali malo različito... Jo, Šan se zvao taj što izašao. Imali su različito mišljenje o nekim ukućenima. Znam da Šan je psovao Mariju... Kako niste svesni svoje nesvesti? Sve vama Marko lepo kaže. Psovao Mariju pre 2 dana, ja se sećam, za stolom. I onda Pablo dolazi i kaže da su dobri. Ja ne znam kako ste... A nije Šanova podela budžeta, nego moja, jel? Da, ali ti si rekao, ja sam dobar sa Marijom zato što je i Šan dobar. Zato sam je dao 4000. Ja to nisam rekao nijedan. Da, jesu, ja sam to čula, on je to rekao. To si ti možda nešto... Ne, ja sam to čula, zato što si... Ja sam čula tako. Ne, ja nisam prespavala polo budžeta, ja sam i tekako slušala. Jako mi je bilo ovo jadno, glupa podela budžeta. Tako da, eto, nemam šta bi rekla jednoj fekaliji. Fekalija? Da. Okej. Oni su za mene fekalije. Ne. Bojena. Jednu dan sam pomenula negdje... Tiše! Pomenula sam kako je Pablo... Glas mi je top, galavimo celu večer, ali ja sam glasniji. Kako je Pablo neko ko je bio i tekako po trčku zvolio i to, a negde ga je, iskreno da ti kažem, jedino Matura ovdje prihvatila od samog početka, to moram da ti kažem. Duno Matura... To mi je užas! Ali kad je bila ta situacija, ja se sjećam, ja se jako dobro sjećam stvarno od početka ovdje, znam da su pili pivo tamo i da ga onako ovdje izdvajala od mnogih ukućana ovdje kao neko ko je ovdje. Pekar... Ne, kao neko s kim se druži i ko je onako baš i dobar momak i sve to. I nije mi jasno, kada je delio tamo budžet, čula sam... Tebe zove Slinom. Ma mene možda on duje. A da te zao pre toga Slinom, pre podaja budžeta? Ne, nije, naravno da nije. Naravno da nije. On je mene tako počeo zove kad se priklonio tamo, ali meni su te stvari jasno, ja se ne ljutim. Pogotovo ne na te gluposti. Ali hoću ti kažem da sam primijetila kada je tamo davao budžet, a niti to, ono što je pričao meni je jezivo. Kao... Ja sam te prvi osudio za to, kao ono, džabu, gajba, ovo, ono. A onda je rekao kao, ti si sad na pravom putu, kao zbog svog odabira i to. E, meni su malo te stvari... Ne, na pravom putu, nego u zdravijem odnosu. Razumeš, a setimo se, vratimo se kroz portal nazad na početak i ovi ljudi kako su pričali o vezi tada Anite i Matore. E, meni samo te stvari nisu jasne. Jer sada, znaš... Meni je smiješao da sad pravimo komparaciju odnosa u tom odnosu i u ovom odnosu.
A matora niti je bila loša prema niti, niti je, nije da nije titrala. Ja nikad nisam pravio komparaciju odnosa, ja sam rekao ne, ti si bukvalno rekao da je ona nije sad agresivna u ovom odnosu, ne, ja ću ti nabrojiti sve situacije gdje je bila agresivna. Ne. Hoćeš da ti nabrojim? Ne. Da li ću argument neki da ti dam? Ja sam matoroj rekao Milane, da sam... Milane, meni je ovo presmešno, Milane, ako pređujemo takav odnos, onda ćemo da kažemo da je Anita i dalje agresivna, da i dalje psuje, da i sve radi što je radila na početku. Ja to nisam ali vidio, kada matora to... nije bila u eliti, ja kad nisam dana primetio. Bila bolesna. Tako moramo se argumentovano. Da, da. Jer da ne bilo zabune, moramo da se vodimo čime, žvalo, argumentima. E tako, hvala Milane. Anđelo, možeš odmah da odgovoriš? Pa mogu, naravno. Jer misliš da je ovo njegovo danas bilo jeste, pravo mišljenje? Jeste. Od učesnicima. Jeste njegovo pravo mišljenje. Prvo ovako. Njegovo mišljenje uopšte ne mora da bude direktno vezano za njegove lične konflikte. Znači, on ne mora da ima konflikt sa osobom da bi imao mišljenje da je ta loša osoba. Jer je znam napolju dobro. Tako je. Znači, ti možeš samo da posmatraš neku osobu, reč jednu da ne progovoreš tokom celog realitija s tom osobom i da smatraš da imaš mišljenje da li je dobra osoba ili loša osoba. Tako da, to što mislite da će neko reći za vas da ste loši ljudi i ološi, zato što ste samo u svađi sa njima, to ne mora da znači. Vi ste loši, zli, pokvareni, bez da progovorite jednu reč sa bilo kim drugim i dolazite u konflikte. To je broj jedan. Smatram da je ovo njegovo mišljenje. Broj dva, ja njega nisam video pretjerano da se družio sa svim tim ljudima gdje su oni kao oni njemu danas navodili i ostalo. Njegov najbolji drug ovdje i jedini je bio Šan. Sve ovo ostalo tako je u prolazno neko druženje. Kažu da ga je Šan gasio kao... Od trenutka, pa verujem da bi, verujem ja da bi Pablo... Da ja, Pablo to niko nije rekao da je Šan njega gasio dok Šan nije izašao. Kako to niko nije... Ja to nikad nisam čula, ja prvi put to danas čujem. Nikad. To je to. Steža koja nije videla kuće dasi. Meni se dopala podela budžeta. Druga stvar, šta hoću da kažem, umjesto, evo, ustale su njih dve, ove dve, najoholija osoba, ološ i ova utvara da komentarišu, da li on dao Aniti i Anđel, pritom Anđela sad opet pokazala da oni govore o stranama. Koji bih šokenjato ti tvoje? Jeste, pa vi sami birate te strane. Jesi bih šokenjato ti? Ja nisam liče strani, ja sam od individu, ako nisi primetio. Ali ja sam na pravednoj strani, nikad neću biti, brate, na strani gnjide i ološ. Što on ima lepo mišljenje. Što je logično. Opet je podela bila podeljena, ljudi ste stvarno. Jeste bila podeljena. Jeste bila podeljena. Jeste. Kako to, kako možete sebi to da dozvolite uopšte? A Milane, ste punoletni ljudi moji. Tako. Znači, Milane, znači, ti si voditelj, izvini što ti okažem, ti ne potvrđuješ to, nego kažeš da je generalno tako. Pa evo, podela budžeta. Anita, matora, Anita, matora. Ljudi moji, bavate se koliko hoćete. Vi izdvajate dvoje ljudi non stop. Da, Ivane. Samo što mi imamo, izvini, molim te. Evo, ti pričaš mi. Ti pričaš mi, znači ti si na toj... Ne, ali izvini, ja imam podlogu, ja ovu ženu znam. Na taj način bi trebalo se podele dresovi, to je to. Važno mi je ovo. Da, dresove već planiramo. Da, tako da markere one da im dodelimo. Tako da, što se mene tiče, odlično je podelio budžete. Ne bih imao ništa da mu zamerim, ali eto vidimo koliko su frustrirani i koliko se opet njima svodi na to da li je rekao nešto lepo i da li je dao Aniti meni. A na kraju krajeva, ne znam, meni je logično da ako jednoj osobi ima lepo mišljenje, odnosno više osobi ima lepo mišljenje, a u konfliktima smo svi i pokazujemo i dokazujemo kako je Ivan loš, naravno da ne može ni on dečko da ovamo hvali naš, onda bi bio dupljak. Onda bi bio dvoličan. Ako smo u totalnoj kontri, logično je da mu je neko, kako ja kažem, da ima bolje mišljenje nekim osobom. Tako da ja smatram da uopšte nije ovo bilo njegovo ni šlihte, ni bilo šta. Prosto dečko je i pametan i snalažljiv i ume da proceni ko je dobar, ko je loš. Tako da kažem vam opet, to da li neko ulazi s vama u lični konflikt, ne mora zbog toga da ima loše mišljenje o vama, nego prosto ste takvi. Eto, hvala to ti. Je to što bih imao neko ko nema dlaku. Dlake na jeziku, Majo, što kaže Miljana, dlake na jeziku. O, dobro večer, Milane. Boga mi, tebi je danas...